zbog tebe. Onaj s kojim živim tuguje i pije zbog tebe. Onaj s kojim živim. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip na kanalu. Kao što sam malo rekao u prethodnom klipu, snimat ćemo za tahograf i tahografske listiće koje ovaj kamion posjeduje, kako se popunjava i zašto otprilike služi. Znači, nisam ja neki sad tu stručnjak, ekspert da kažem, da se nešto razumem u to previše, ali znam koliko toliko, znači da popunim, da mi bude sve ispravno i da ne napišu neku kaznu policajci kad me zustave i tako. Znači, ovako da počnemo od man kamion. On ima ovaj analogni tahograf koji se nalazi gore iza, vidite, kao ova disketica neka što se tu ubacuje. Ovdje pokazuje datum, ovamo vreme, ovdje pređenu kilometražu. Znači, danas je 27.11.2018. 12.29, kilometraža 766.221 9,900 metra. Znači, to mora da se poklapa sa ovo ovdje, evo ga, sat 12,29 i kilometraža isto 766,221. Samo da upalimo da se bolje vidi, evo vidite. Znači, to kad pogledamo, to mora tu da se poklapa. Znači, oni stariji kamioni kao FAP što sam vozio, oni ovdje imaju kako ovo brzinovar, podignete ono, ovdje ne mogu da vam pokažem, tore nema, i onda tu bacite tahografske listiće. A kod ovaj ovdje ide, sad ću vam pokažem, znači oni su isti. To je tahografski listić, meni treba dva da popunim, reći ću vam i zašto dva. Znači, to kad popunite, to samo se ubaci ovako, ovdje se zaglavi. Znači, vidite tu, sad vidite ovo što je nacrtano kao kruška, to mora da se uklopi jer to samo se štele kao vremenski sat. Znači, to kad bi sad popunili, to bi morali da ubacimo, evo ovako ovdje da se uklopi, vidite, na to tu da se uklopi, pritis samo i gurne se ovo i to je to. Sad pošto ja ne vozim, kamion stoji u mesto, sad ću da vam ja pokažem. Samo moment. Znači, ovdje imamo ovaj putni nalog, sad ću vam pokažem. Znači, ovaj putni nalog je od 1.11.2018. Ta sam ovdje počeo da vozim. S time što tu, dobro, ovdje se piše, evo ga ovdje prvog, tu je početo. Znači, ovdje mi je prvi listić, evo ga datum, 1.11.2018. I ovdje sam vozio zadnje datum 7.11. Znači, tu mora se poklapaju listići od 1. do 7. u taj putni nalog za svaki slučaj. I evo ga zadnji 7. Evo vidite ovdje, piše 7.11. To je taj putni nalog tu. Ti su tahografski listići uz njega. A ovaj drugi putni nalog, sad ću vam pokažem, ovo stoji ovdje, to je sve ispravno. Drugi putni nalog je od, evo ga piše ovdje, od 8.11.2018. Znači, ovdje mora isto mi se poklapa. Ovdje sam ja beležio, ima malo više. Gledajte sad ovo, evo ga, od 8.11.2018. S time što ovi svi tu stoji, evo ga, do 25. Treba popuniti, znači 26. i 27. bez obzira što nisam vozio, ja moram to da popunim. Sad, s time što ovako, da ću vam ja pokažem to ovdje. Znači, ovako, tahograf beleži čim ubacite traku, on automatski od tad počne beleži. Samo da nađem da vam pokažem. Znači, idemo od ovaj 8. Sad pogledajte ovo, vidite ovu kao liniju na gore što ide tu od D7 broj, evo je linija što ide na gore. Znači, tad je ubačen tahografski listić ujutru. I sad tu nisam imao neke aktivnosti, malo nešto, do 8 i nešto, vidite kako ovo ovdje ovako ide na gore. Znači, on tu beleži u koje vreme koliko sam išao, evo i 40, evo ga 60, onda tražite ovako ovdje.
znači prosjek je neki bio 60-70 km do ovde što sam vozio prvu turu, pa onda ovde neka pauza kao 15 minuta, pa opet sam vozio, došao sam i onda je tu sad druga pauza pola sata, odvezao sam, vratio se i evo ga moment, tu sam završio negde 15-40, je parkiran kamion i to je to tu završeno. Znači, što se tiče tahografa, vi dnevno možete da vozite ukupno 9 časova, s time, znači ako vozite bez prestanka 4,5 sata, morate napraviti pauzu 45 minuta i još 4,5 sata, znači možete voziti nekad 10 sati, ali naredni dan morate da vozite 8 časova, znači koliko sam upoznat to je tako, ako grešim, ispravite me slobodno. E, znači ovde što sam ja rekao tu za tu pauzu, što sam pravio 15 minuta, ovde prva. Znači ja sam vozio tu prvu turu, napravio sam prvu pauzu od 15 minuta, pa sam ovde stao, druga pauza pola sata, to vam je 45 minuta, znači ne možete prvo pola sat pa 15 minuta, morate prvo 15 minuta pa pola sata, ali uvek napravite znači 16 minuta bolje i ovde 31 minut da bude, ne mora baš pola sat, uvek bolje tako. E, to je to. E, šta se tu popunjava? Znači, stavili smo lupam. Sad ću vam to isto posle pokažem. Znači, ovde prvo popunjavate ime, prezime, mesto polaska, mesto dolaska, datum kad je stavljen tahovistić, datum kad je izvađen tahovistić. Ako izvadite istog dana, onda pišete isto 8. Pošto sam izvadio narednog dana, stoji ovde 24 časova. Onda pišete kad je izvađen. E, ovde pišete registarski broj kamiona kroz prikolice, evo vidite početna kilometraža bila 765 457, završna 765 675 i onda saberete ukupnu kilometražu i napišete koja je tu. Znači vidite ovde, ovde morao sam ovako sitno napišem Marjanović Milan, znači ne sme da pređe van toga jer može da vam napišu kaznu, znači mora čitko tu da napiše koliko toliko, znači ne sme to da pređe. Znači ovde sve beleži, na ovim putevima ovde kod Sokobanje ne smem više od 70 da ima, da se ide, on pozadi ima onu nalepnicu, na autoput je 90, s time što on ima blokadu na 90 kamion. E, znači ovde imate pozadi, sad ću vam ja to pokažem. Ovde ako se premeštate, upam vozim ovaj kamion, pa pređem u drugi koliko časova, sam prešao isto, znači popunjavate to, početna, završna kilometraža, možete vidite više vozila da promenite. Evo ovde tu ne znam, a ovo na primer, sad ću vam to pokažem, samo moment dok krenem, pošto sam ovde vozio do nekog do 13. E, znači gledajte sad ovo ovde, 25. sam zadnji popunio, a vidite ove linije što je tu, e, ja sam tu beležio od 13. do sad, znači mora popunjavam kao što, evo gledajte, znači 25 isto to stoji tu, to nije dirano, 0 km pređeno, jer kamion stoje u mesto, kao što vidite nema nigde da sam beležio, mislim da je on beležio da sam vozio. E gledajte sad ovde, ovo mi je od 24. sve to od 13. novamo, znači pošto ne vozite, ovde imate ovo, ono imate tri opcije, ono krevet, kao i kao čukče, vidite. Na svaki taholistić, kad ne vozite, beležite uveče od 0 do 12 i od 12 do 24, znači ceo dan niste vozili i povučite ceo liniju ovako na krevet kao ja što sam uradio. Isto taj i ovaj sad za 25. sad ćemo 26. i 27. isto da popunimo, pa ću vam pokažem. E sad da vam pokažem nešto drugo. Moment samo da nađem. 13. trenutak samo da vam pokažem ovo, da ne izmešamo. Mislim ako izmešamo ništa ono strašno, ali mora posle da se, da ja nađem ovde. Ovo je bio 8. 9. Gledajte sad ovo, može i ovo da vam pokažem. Znači mi vikendom ne radimo, poneka subota. Ovo je bio 9. stavljeno, 10. izvađeno. Da. Gledajte sad ovo.
Znači ovo je bio 10. To je vjerojatno bila subota, nebitno, 10. isto izvađenje 10. zato što naredni dan nismo radili. Znači ja sam taj dan završio izvađenje tahograf, vidite, malo pre 18, malo pre 19 časova, ja sam tu beležio, sad ćemo i ovdje pokažem. Evo je linija, gledajte sad ovo. Znači malo pre 19 časova je izvađen tahografski listić, vidite crtu, i ona sam ja znači beležio. Izvađen pre i do 24 nije voženo. To je 10. i naredni je započnete ovako. Pošto je to za naredni za 11. Evo vidite. Onaj sam beležio do 24, znači završio sam oko 19. I ovaj sam beležio 0-0 do 12. I od 12 do 24 sve do naredno što nisam vozio. Znači beležite tako. E sad ovo. Da bi bili ispravni. Znači ovaj je sad za 25. Ja sad pišem za 26. Pošto nisam vozio ni 25. ni 26. ni danas 27. Onda sve pozadi popunjavate ovako koja je od 0 do 12 i od 12 do 24. Kao što ću ovih dva sada popunim. I onda ste znači faktički ste sve ispravni. I nema da se brinete za policiju i to. Sad ću ovo ja da popunim ovdje. Moram da prekinem snimak pa ću vam pokažem kako sam popunio. Jer ne mogu ovako da držim jedan telefon i to je to. Da vam popunim pa ću vam pokažem. Znači gledajte sad ovo. Ovako, pošto mi je malo dugačko ime i prezime, Marjanović Milan. Eto tako da mi ne pređe. Pokušat ću da snimim, znači ovdje pišemo, pošto stoji kamion Sokobanja. Znači ovo pišem sad za ovi dani što se ne vozi, kao za juči danas, Sokobanja. I ovdje Sokobanja. Znači za juče pišemo, samo trenutak, juče 26. bio, da, pišemo s 26. isto, ovdje 2018, 26.11. isto 26.11. Evo vidite kako se to popunjava, ovdje sada popunim prikolicu, ovaj kamionsku registraciju, prikolicu, kilometražu i to, i onda idemo iza. Znači evo to je popunjena ta stranica, sad okrenete od pozadi, i onda kao što sam rekao, znači beležite liniju. Upa, da ga okrenemo samo, znači u ovom slučaju ide krevet. Pošto kamion stoji u mjesto, mora se popuni sve ovako. Znači od 0 do 12 i od 12 do 24. I taj listić je za 26. On je popunjen, stavljamo ga ovamo. Sad će ja popunimo i za 27. za danas, pošto kamion stoji u mjestu. I isto će, znači ja popunimo, teoretski. I to je to. Samo još nešto sam teo da vam kažem. Da, znači vi morate da imate svih 28 listića unazad kad vam policajac traži. Znači ovaj listić ima pravo da vam traži svih 28 unazad i zato se to popunjava da budete svi ispravni. Ništa da popunim, znači ljude ovaj listić. To je to nešto sam ispričao, možda sam nešto zaboravio, nema veze. Da popunimo pa da završimo klip. I evo ljudi, listić za 27. je popunjen isto kao onaj 26. što je bio datum. I sad to ređamo ovako ovdje. Znači datum se mora poređa, tako. I to stavimo u putni nalog. I to što kažem ako vam policajac traži, ja imam da mu dam sve ispravno. I nema šta da napiše kaznu i da nađem. Znači ljudi, to bi bilo to za ovaj tahograf. Tahografski listić je nešto sam ispričao koliko ja znam. Koliko sam znao, to je to. Opet ću kažem, vidite obavezno like, share, subscribe. Pretplatite se na moj kanal za još ovakvih klipova. Pozdravljam isti ljudi što sam malo pre pozdravljaju u onom klipu za ono ludu valjku gore što čisti. I to je to. Znači ja sad idem. I mi se gledamo, nadam se za neki dan treba da se počne da se vozi ovaj kamion. Pa će snimamo kipovanje. I redom snimamo još nešću priču za ovaj kamion što se setim.
i tako dalje. I ono za BMW što sam rekao treba se snimi, to je to. Ništa ljudi, sad vas pozdravljam i to je to. Otišao sam. Ćao.